Dobar dan ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft. Preživljavanje, druga epizoda. Kao što vidite imam kuću moju. I da danas, ja mislim da ćemo o materijalima da se pobrinemo. Zato što ih nemam baš puno. Pa ćemo sada minemo. I da ja mislim da imam malo prazno sada, pa ću da stavim od crafting table. Hoću da polemim kao prozor. Lepo. Sad nije mračno. I da craftujem. I lepo. Sad možemo materijale. No i želim da napravim minus. Ne wooden, recimo, stone, pickaxe. Da, dobro, ovo je ovo za sad. Ajde, testiram. Da, super. Morat ću da napravim torč. Čekaj. Koliko je mračno, ja. Kako ću nađem ugalj. Imam neki cave sad da nađem. 55 je dirty. Možemo. Naravno da ima cijelo vatru. U redu, ajde sand. Mislim da treba sand za glass. Da. Ne znam, zaboravio sam da se pravi vrata. Morat ću na Google to da pretražim. Kuću. Toliko loša ova kuća. Mislim, ova nam je prva u ovom svijetu, pa zato. Ali posle ću ja pravim mnogo bolje.
Ne znam, da se pravi vles protiv. Da, morat ću to da pretražimo na Google. Da pretražimo na Google. Make in Minecraft. I'm images. Smeltam to. U redu. To nikad nisam znao. Potom mi lore. Aj, nice. Znači, ko će mi? Ne, našao sam kod. Aj samo malo da smeltam glass. Da bi napravio ovo. Jednog. Sve. Koče malo. Moram uključiti break. Što ja radim ovdje? Onda ću. Samo još dva. Prestani. Tako. Lepo se nam je bolje kući. A samo ne moram. Mogu 8 torčeva, što nije loše. Opet igraj bre. Tako je. I ovdje. Imam ovaj ugalj i prekrećem kobom. Stolom. Ajde još ovog uglja, da bi imao što više torčeva.
Baš je ovo lijepo. Ajde spavam. Znači, evo dovoljno maline. Mogu još dugo tražiti, brate. I puno koči. Ajmo dođemo ovaj moj novi X. Da bi mogli da napravimo još jednu kuću. Ne. Ne u ovi. Te stvari. Prije nego što mi to uradimo, a ja mislim da će treća epizoda biti samo kako ja ubiće me, ja. To što imam u sredini kuće. To. Da. I da ovaj taj. Imamo tako. Njam. Devet. Imamo u redu. Ajde plantamo oksetom. Da imam. Da, imam dva. Ovaj. Lepo. Evo ga, ja ne. Sve zimni. Evo. Samo to. Najvjerovatnije.
Okej. Nie, już wiem sobie такое. Zato što su toliko korisni, da te mnogo su korisni. Za moje napredovanje, zato što mi to žele nađemo. Put. Više tražim ove kišnice. A? Kako si... Yes. A, muhačik. To je toliko lagano i prosto da ja to ne mogu. Bam, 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 bam. Nemam dovoljno. Ajde da odbijemo još. A, imam. Samo ne ovdje. Yes, dobro. Kočio. I to mogu. Wow. Ne treba. Da, mislim da je to ljudi za danas. Doviđenja ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!